Poštovane dame i gospodo, otkrite mi, molim vas, zašto bez jedne jedine reči dozvoljavamo da neko stalno uništava naš rad i naš grad? Nije to nešto što nas ne dotiče, što se dešava drugima i daleko od nas. Sa tim ustajemo i sa tim ležemo. Možda nemamo vodu za piće, ali zato imamo visoku cenu pijaće vode i nepresušno obećanje da će ispravna voda da poteče sa naših česama vrlo uskoro. Evo, samo da se još malo približe izbori. Kada osnovnu potrebu pretvarate u najobičniji marketinški trik, to vama govori mnogo. Ne kao političaru, već kao čoveku. Grad nam vode ljudi koji u finansijama ne znaju baš ništa. Umesto da vaš i moj novac ulažu u investicije koje će doneti nove poslove, oni organizuju skupe koncerte. Drže se stare hleba i igara samo bez hleba. Budžetsku kasu pune visokim nametima, kredite uzimaju kao deca lizalice, ne poštuju potpisane ugovore pa nas teraju da plaćamo penale, a priče o stranim investitorima nemaju kraja. Nešto poput priče iz 1001. noći, samo bez srećnog završetka. Svakog dana zloupotrebljavaju ono malo ukazano poverenje građana koje su osvojili, pretvarajući Skupštinu grada u pozorište, gde konce vuku isti oni ljudi koji su naš grad i doveli tu gde jeste, bez namere da se povuku dok ne iscede i poslednji dinar iz naših džepova. Grabe za sebe što veću vlast, gaze vladavinu prava i ne mare što nam oduzimaju slobodu, iako je to jedino što nam je preostalo. Da li zaista možete da sedite skrštenih ruku i da ćutite? Čak i da je tako, sigurno imate komšiju, rođaka, prijatelja koji se već godinama muči sa visokim računima i malom platom, ako platu uopšte i ima. Nemojte tako lako da ga otpišete. Setite ga se, razumite ga i zajedno sa njim dođite na protest. Osvetlimo Zrenjanin u subotu od 20 časova na trgu dr. Zorana Đinđića. Zato što to dugujemo sebi i onima koje volimo.